Draga braćo i sestre, u periodu 4., 5. i 6. januara, uz blagoslov manastira Svetog Stefana, misionarsko bratstvo pri našoj svetoj obitelji će organizovati deljenje osveštanih badnjaka na više lokacija u Beogradu. Kao i prethodnih godina, sav prihod bit će namenjen mnogodetnim i siromašnim porodicama. Badnjaci neće imati cenu, a vaš prilog možete staviti u već spremljene kutije za prilog. Ovo delo je misionarskog karaktera, tako da ćemo pored badnjaka besplatno deliti i ikonice svetitelja i misionarske listiće u izdanju bratstva. Ne zaboravimo da zajedničko učestvovanje u ovom blagoslovenom delu, u ove pretpraznične dane Hristovog rođenja, jeste upravo ovaploćenje onih evanđelskih reči: slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Neka svetlost Hristovog rođenja uđe u sve naše domove, donoseći radost, ljubav i nadu na oproštenje grehova i život večni. Zahvaljujemo se svima koji su učestvovali u pripremi, pre svega brati manastira, zatim svoj braći i sestrama koji su žrtvovali svoje slobodno vreme i pomagali, kao i svima koji su se prijavili da u narednim danima budu na lokacijama za deljenje.